Rat u pojasu Gaze ne mora da prestane, ali bi Izrael trebalo da preduzme sve mere kako bi sprečio svoje snage da počine genocid u toj palestinskoj enklavi. Ovo je privremena odluka koju je doneo Međunarodni sud pravde u Hagu u procesu protiv Izraela za genocid koji je pokrenula Južna Afrika. Oglasio se i Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija koji će ovu odluku razmotriti u sredu. Da li će i na koji način ova odluka promeniti odnos Izraela i Palestine i zaustaviti oružani sukob? O tome razgovaramo sa Jahilom Vilanom, ambasadorom Izraela u Srbiji. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. I odmah da vas pitam, da li će vaša država poštovati ovu odluku suda u Hagu? Od vaše države je zatraženo, dakle, da omogućite pristup za humanitarnu pomoć. Da li ćete uraditi ovo što je poručeno iz Haga? To je deo te besmislenosti celog tog postupka. Izrael poštuje međunarodno pravo i to nikakve nema veze sa Međunarodnim krivičnim sudom i već smo obezbedili humanitarnu pomoć u ogromnim količinama. Tako da sve to uopšte ne treba da bude deo tog predmeta. Odgovor je da, naravno. Mi nastavljamo da dozvoljavamo humanitarnu pomoć u Gazu. Do sada je 200.000 tona pomoći ušlo u Gazu od početka sukoba, tako da nikada nije bilo odbijanja od strane Izraela. Nikada Izrael nije odbio da dozvoli ulazak humanitarne pomoći. Da. S druge strane, ono što je takođe poručeno, da je potrebno da nađete način na koji ćete ograničiti smrtne ishode i štetu. To takođe stoji u toj odluci suda. Kako ćete postupati po tom pitanju? Baš kao što smo i do sada, ja mogu da vas uverim, svaka osoba koja je stradala, nedužni civili, to je uvek tragedija. Jedan ako pogine, ne 10.000 ili više, čak i jedna osoba ako pogine. I mogu da vam garantujem da je Izrael od samog početka zemlja koja je i dalje opredeljena za međunarodno pravo. I mi se trudimo u Gazi i činimo sve da poštujemo međunarodno pravo. Mi ne napadamo civile, ne gađamo civile. Naravno, ima smrtnih slučajeva civila. To je deo svakog rata. Mi smo se trudili da to svedemo na najmanju moguću meru, čak i tog poziva, pre i tog poziva iz Haga. Da se tuži Izrael posle tri meseca rata bez da se pruži jedan jedini primer nečega što je čak i blizu genocidu, ništa nije ispostavljeno. Oni imaju samo nekakve izjave političara, pevača, umetnika i tako dalje. Posle tri i po meseca nijedan jedini dokaz nije pružen o nekakvim navodnim zločinima protiv nedužnih civila. A kako onda da razumemo? Kako da razumemo brojke koji kažu da je više od 26.000 Palestinaca ubijeno od početka oktobra, da je povređeno više od 65.000 Palestinaca. Ono čemu smo svi svedočili su snimci beba koje nisu mogle da ostanu u inkubatorima iako im je to bilo potrebno. Kako da razumemo te slike i informacije? Pre svega, vi treba da odlučite da li ćete verovati u te brojke. Brojke takozvanog Ministarstva zdravlja Hamasa, na neki način svi ti civili su nedužni civili, a ne jedan jedini terorista koji je poginuo. Tako oni tvrde. Oni ne prave razliku između jednih i drugih. Ja ne mislim da su brojke bitne, jer ja smatram da nijedno dete ne sme da strada. Međutim, tako je u ratu. Mi smo obavezani međunarodnim pravom i mi ne gađamo namjerno civile niti ih napadamo. Mogu da vam garantujem da nijedna vojska u istoriji rata nije uradila više od naše vojske u nastojanju da se spreče takvi gubici. Mi smo objavljivali upozorenja ljudima da odu. Mi dozvoljavamo da napuste tu teritoriju. Stvaramo humanitarne koridore. Niko nije uradio i niti je mogao da uradi više od Izraela da predupredi civilne žrtve. Međutim, moram još jednom da ponovim, to nije bila inicijativa Izraela da se vodi ovaj rat. 6. oktobra nijedan jedini Palestinac nije stradao u Gazi, je li tako? Nijedan Izraelac nije.
stradao. Ta inicijativa Hamasa da brutalno napadne Izrael, to je uzrok onoga što se dešava u Gazi i za smrt koliko god je nedužnih Palestinaca stradala. I to će se nastaviti tako, osim Izrael ne ispuni svoj cilj da eliminiše Hamas. Za naše dobro, ali i za njihovo dobro. Jer sve dok je Hamas tamo, možda ne danas, ali u budućnosti, taj narod tamo ponosno je tvrdio posle 7. oktobra da ćemo taj 7. oktobar ponoviti i ponoviti. Pa šta mislite kako će Izrael da reaguje? Naravno da će da se bori i da zaštiti naš narod. Čuli smo kako će Izrael reagovati u narednim danima. Vaš premijer Netanjahu je izjavio da će Izrael odlučivati i postupati u skladu sa onim što je potrebno za bezbednost Izraela. Šta to znači? Koji su onda sledeći potezi? Kako poštovati sve ovo što je poručeno iz Haga, a opet nastaviti svoju borbu? Ne zaboravimo, moram to da ponovim, da je glavni cilj Južne Afrike bio politički, a ne pravni. Oni žele da sud naredi Izraelu da stane, a sud to nije uradio jer sud nije pronašao razloge da zahteva od Izraela da stane, jer je sud shvatio pravo Izraela da se brani. To je fundamentalno pravo svake zemlje na svetu i to mi upravo i radimo u Gazi. Sud je također rekao vrlo jasno da 136 talaca moraju da budu pušteni odmah. To je deo naših ciljeva i mi to radimo. Pokušavamo da vratimo naše taoce i pokušavamo da eliminišemo Hamas na najbrži, najefikasniji način kao nekakvu vojnu i političku silu. To je sve za dobro i budućnost nas i Palestinaca i to je u interesu Palestinaca koji žele da žive u miru u svojim domovima u Gazi, oni bi trebalo da podrže ono što mi radimo. Da, koji je krajnji cilj? Kažete da je to uništavanje Hamasa i šta onda? Mi nemamo nikakve, nismo rezervisani. Palestinci koji žive u Gazi su naši susedi. Međutim, ne smemo zaboraviti da je za nekakav mir potrebno dvoje. Ljudi koji žive pored nas moraju da budu voljni jednom zauvek da pristane na činjenicu da smo mi tu, da postojimo i da treba da živimo kao susedi. Svet već decenijama govori o rešenju dve države. I sad stalno pitaju Izrael za to. Treba neko da ode tamo i da pita Palestince koliko Palestinaca podržava dvodržavno rešenje, jer ideologija Hamasa, a nedavne ankete pokazuju da 90% Palestinaca podržava tu ideologiju Hamasa, a to je ideologija genocida protiv Jevreja, ideologija jedne države i država bez Jevreja od reke do mora. To je njihova ideologija. Ali to nije formula za nekakav miran suživot u dve države za budućnost. Da, formula dve države jeste za vas. Jeste za nas. Još jednom moram da kažem, posebno posle 7. oktobra moramo da shvatimo na koji način da obezbedimo da se Gaza ne pretvori opet u tu neverovatan teroristički centar protiv Izraela. Ja nisam toliko naivan da kažem da će do te dve države da dođe sutra. To nije realno, ali Palestinci će se vratiti u svoje kuće, ali mi ćemo morati da pronađemo pravo rešenje kako da održimo bezbednost tih granica, da se potrudimo da nikako naoružanje ne može da uđe u Gazu slobodno kao što se to dešavalo poslednjih 15 godina kako smo mi izašli iz Gaze. I kakvi su izgledi za prekid vatre? Dva zvaničnika administracije Sjedinjenih Američkih Država su rekla da napreduju pregovori o prekidu vojnih operacija, odnosno Izrael bi pauzirao vojne operacije protiv Hamasa u Gazi na 2 meseca u zamenu za oslobađanje više od 100 talaca koji su otetih 7. oktobra. Je li to, koliko je daleko, koliko ste daleko od tog mogućeg primirja i od ovog mogućeg scenarija? Iskreno, ne znam. Ja nisam tamo, ali Izrael
je pristao na tu formulu dvomesečnog prekida vatre zauzvrat da nam se vrate svi taoci, ali Hamas tu formulu, to rješenje nije prihvatio. Juče je bilo neki pregovor u Parizu. Nadam se da su bili uspešni. Čuo sam na našim medijima nekakav blagi optimizam da bi smo nešto bliže drugoj strani, ali Izrael nije bio taj koji se protivio tom formulom iz Amerike. Juče je stigla informacija da su nastradali američki vojnici u bazi u Jordanu, koji to demantuje, kaže da je ta baza bila u Siriji. Koliko sve ovo može da ukaže da je ceo region, u stvari, da postoji opasnost širenja ovog sukoba? Naravno, u našem regionu postoji jedna zemlja, a to je Iran. I oni su iza svega što se dešava sa Hutima u Jemenu, sa Hezbolahu u Limanu, sa Sirijom u Iraku i naravno podržavaju Hamas. Da li znate koliko je Iran udaljen od Izraela? Manje više isto koliko je udaljen Izrael od Srbije. Ja ne znam sad da li da kažem da je Iran u našem regionu, ali možete li zamisliti da jedina zemlja koja otvoreno poziva na genocid protiv Jevreja, inače pre 7. oktobra, dakle, to je Iran. Oni kažu da Izrael ne treba da postoji i oni se trude da se to i desi. Snabdevaju Hamas i Hezbolah naoružanjem, finansiraju, obučavaju. I ta zemlja je praktično dobrodošla svuda u svetu i to je izvor, to je glava te zmije koju treba svet da odseče. Treba da smire Iran, a ako to ne urade i ne zaustave njihovu podršku terorizmu, nikada svet neće moći da postigne stabilnost i mir na Bliskom istoku. Gospodine Vilan, hvala mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se. Ambasador Izraela u Srbiji, njegova ekscelencija Jahel Vilan, govorio je za naš jutarnji program.